I sad uđemo u završnicu, ovako pretposlednje pitanje, malo o opuštanju koje te uskoro i očekuje. Stigao si da predahneš u rodnom gradu, uskoro te čeka i odmor, a onda novi izazovi, surova je strana sporta kojim se baviš. Kakav ti je takmičarski kalendar posle Gabale, o čemu ćemo naravno da pišemo u narednim nedeljama? Pa, kao što si rekao, evo sad me očekuje kratak odmor sa porodicom na moru od nekih 5-6 dana i onda se vraćamo kući, da kažem u kancelariju, u strelište, da nastavimo sa treninzima. Krajem jula meseca očekuje me prvenstvo Evrope malim kalibrom, ovog puta, znači ne vazdušnom puškom, ona će malo da odmori. I nadam se da ću da kažem i neku svoju formu tempiram sada neki svoj fokus predacujem sad na mali kalibar i želim da se dokažem u toj disciplini. Moram da kažem da Strelački klub Čikamata kao moj matični klub je izuzetno dobar i kvalitetan i da pored mene na prvenstvu Evrope nastupaće i Stevan Fletikosić u disciplinama u kojima ću se ja takmičiti, malim kalibrom 60 ležeći i 3x40 rostav, ono na što smo izuzetno ponosni, to je juniorski kadar, Neven Arguš i Stevan Jovanović će biti članovi reprezentacije koji će predstavljati Srbiju na evropskom prvenstvu u Baku, ovom prilikom u takođe u Azerbejdžanu. Kada završimo to, onda se nadam da ću opet malo da dohvatim neki mali odmor i posle toga se spremamo za krunu ove sezone, a to je finale Svetskog kupa koji će ove godine biti u New Delhiju u Indiji i to je onako, da kažem, za mene bi bila velika želja i kruna cijele sezone i volao bih da se i tu domognem kristalnog globusa koji je sigurno pored osvajanja svetskog rekorda olimpijske medalje jedan od da kažem ako najprestižnijih stvari, to jest odličija u streljaštvu.